Da bi se priznala tuđa vrednost, treba imati sopstvenu. Da je čovečanstvo oduvek bilo razumno, istorija ne bi bila dugačka hronika gluposti i zločina. Zdravlje nije sve, ali bez zdravlja sve je ništa. Zašto su obični ljudi tako društveni i prilagodljivi? Zato što lakše podnose druge nego sami sebe. Malo ima stvari koje će ljude više odobrovoljiti nego kad im ispričamo veliku nesreću koja nas nedavno snašla. On je vrlo nedruštven, to gotovo već znači. On je čovek velikih sposobnosti. Bogatstvo je nalik na morsku vodu. Što je više pijemo, to smo žedniji. Ko je okrutan prema životinjama, ne može biti dobar čovek. Duvamo balone od sapunice što duže možemo i što veće možemo, iako dobro znamo da će se raspršiti. Ljubomora se uvek rađa sa ljubavlju, ali ne umire uvek sa njom.